Ja pre svega zbog građana Srbije želim da kažem da Srpska napredna stranka od 2012. godine nije promenila ni direktora, ni jednog jedinog urednika, ni jednog novinara na radioteleviziji Srbije. Dakle, sve je isto kao što je bilo i u periodu kada smo bili u opoziciji. Tako da očigledno da isti ljudi u jednom slučaju su simboli nezavisnosti, slobode i demokratija, a u drugom postaju odjednom neslobodni i tako dalje. Jedna od tih neslobodnih režimskih ljudi sedi upravo u istoj poslaničkoj grupi sa one tamo druge strane sale, pa kako to može da funkcioniše i kako to urednica na RTS-u istovremeno bude i opoziciona poslanica, a RTS pripada Aleksandru Vučiću, to sam i Bog zna da objasni, ja stvarno ne mogu da ni zamislim kako bih to uspeo da dovedem u neku logičku ravan, mada mi logiku spočitavaju. Ne mogu stvarno već 16. put da ponavljam istu priču vezano za to da ljudi na RTS-u upravo u ovom momentu govore kako ne mogu da dođu do RTS-a, da gostuju u emisijama sa mnom, iz nekih pobegnu, u nekima ostanu, ali gostuju i onda opet kažu nema nas, pa ne možemo mi biti krivi za to što ste nemušti, što ne umete da prenesete političku poruku i što vam ljudi ne veruju. I na samom kraju, da završimo i tu priču oko kulta ličnosti koji gradimo i tako dalje, da vam razjasnim odmah u start. Kult nemamo, ali zato imamo i te kako istorijsku ličnost na našoj strani. A vi se tome možete smejati, i ja nemam nikakav problem sa tim, ali da sam u našem mestu, ja bih se malo zapitao kad su ove reči u pitanju. Da li se sećate ko je bio najveći kritičar Nikole Pašića u Skupštini? Kako mu ime i prezime? Znate kako se zvao onaj prvi do njega, kao je ime tog poslanika. Ali istorija pamti Nikolu Pašića kao što će pamtiti Aleksandra Vučića. Vas se neće sećati niko. Hvala.